informacijama na jednoj slici koje možemo da steknemo, neko vežbanje i neki časovi samoodbrane, to definitivno nije loše kada ste žena u jednom velikom gradu, bilo kojoj svetskoj metropoli. Ukoliko postoje ta nedozvoljena sredstva, znamo da postoje, to su ti naravno dobro poznati sprejevi i slično, onda uvek jedan dezodorans u tašni nije loše, prosto taj trenutak da onesposobite čoveka koji prosto vas uznemirava i nastavite brzim korakom dalje. Mada, lično kažem, sve nekako i stvar i hrabrosti i odluke možda ipak zaobilaziti ove šume kasno uveče u toj varijanti trčim ili hodam sama. No dobro, ostavljamo vama da odlučite, mi smo tu da vas naravno informišemo i skrenemo pažnje na određene teme koje se tiču života u Beogradu. U ovom trenutku pravimo kratku pauzu, a potom se vraćamo i pričamo o divnim stvarima. Ja uvijek tako volim kada Sanja radi, kada krenu divni kadrovi nekog mora. Tako da ćemo ovoga jutra, ponovo nam je stigla agencija Christian Tour na 22. sprat Palate Beograd i pričamo sa njima. Oni su dosta zanimljivi zato što rade kriti u odnosu na sve ostale svoje kolege i agencije. Oni su zapravo na srpskom tržištu najpovoljniji u odnosu na krit. Šta je još u ponudi? Koji su načini zapravo prevoza i šta znači, meni je bilo zanimljivo pa ću pitati mog gosta ultra last minute. Znali smo za taj last minute, to ćemo sve saznati vrlo brzo. E pa dobro, Miloš Radovanović, dobro jutro, hvala ti što si tu, hvala ti što si mi pravio društvo, da ispratimo sve ovo i hvala ti na ovim svim divnim kadrovima koje ćemo sada da gledamo. Nema na čemu. Jevor, znajući da ćemo ovoga jutra da se sretnemo, naravno da sam razmišljala o tome koliko je važno da se jedna agencija dobro pozicionira. Tako je. Pogotovo sada kada je ovo leto krenulo ne baš sa dobrim iskustvom ljudi koji se odlučuju za odlazak sa turističkom agencijom, pretpostavljam da je onda to i vama jedna vrsta izazova u nekom smislu da ponovo vratite ljude ili naravno da dovedete nove putnike. Kako se to čini? Evo to ćete prvo pitati ako nije planirano. Prosto to poverenje. Plus preporuka, ja nekako mislim, kada je turistička agencija. Tako je, preporuka, nešto malo marketinga, da se tako izrazim, ali najbolja je preporuka kada neki zadovoljan putnik preporuči svojim prijateljima ili svojoj rodbini, pa nam se isti taj putnik vrati ili prosto dovede neke nove putnike. Mi smo prosto agencija koja je došla iz Europske unije sa tržišta Rumunije, tako da apsolutno moramo opravdati poverenje i naših kolega u Bukureštu, s obzirom da postojimo već 21 godinu, a na tržištu u Srbiji već ovo je treća sezona. E pa bravo, to smo onda sve rešili i odlučujemo se za Christian Tour, pogotovo ukoliko hoćemo da krenemo na Chris, na primjer. Evo, rekla sam neke povoljnosti, a ti ćeš nam dati malo više detalja. Nema problema, ostalo Chris, definitivno destinacija koju posvećujemo najveću pažnju ove sezone. U pitanju su čarter letovi na 9 noći 11 dana i 10 noći 12 dana. Rani jutarnji letovi i kasni večernji, tako da će putnici apsolutno do kraja sezone, mi radimo aranžmane do kraja septembra, imati punih 11 ili 12 dana na destinaciji u odnosu na vreme letova odavde i sa Heraklijona za Beograd. Eto, izdvojio bih, pomenuli ste ultra last minute ponude, tako je, taj pojam postoje poslednjih par godina, s obzirom da se specijalne ponude objavljaju nekih 15 dana pred put, last minute ponude nekih 10 dana pred put, dok je ultra last minute broj 1 ili broj 2, kako se bližimo samom polasku i samom datumu putovanja, tako su, da kažem, cene niže, ukoliko ostaje mesta na nekim, uopšte na avionu ili na nekim u hotelima ili vilama koje radimo u našoj ponudi. Konkretno 17.7. to je naš polazak na 9 noći 11 dana i tu bih izdvojio... To je ultra last minute. Dobro, tu imaš vremena da se spremiš, da. Ima vremena, tako je. Izdvojio bih cene, na primjer, od 289 eura, to je naravno u tu cenu je uključena aviokarta, transfer na destinaciji, vodič, troškovi organizacije, putovanja, smeštaj i u odnosu na izbor hotela, apsolutno da li neka usluga kao najam studija ili noćenje s doručkom, polupansion ili all inclusive. Primjer od 289 eura po osobi se odnosi na CV u studije koje se nalaze u letovalištu Bali, nekih 30 km pre Retimna. Naravno, transfer uključen i povratni transfer nazad na kraju aranžmana. To je cena po osobi. Na tu cenu samo se dodaju aerodromske takse u iznosu od nepunih 41 euro. Na licu mesta samo od ove godine postoji doplata za boravišne takse i to se plaća apsolutno, pošto Grčka ostala jedna od poslednjih zemalja Europske unije koja je uvela tek od ove sezone doplatu za te boravišne takse.
takse. Za nešto zahtevnije putnike bih izdvojio hotel Apollo sa 4 zvezde polupansion, koji je naravno vuče nešto jaču cenu, da se tako izrazim. Cena je 489 evra plus te boravične takse i konkretno aviotaksa. A reci mi, Hurgada, to je takođe isto u ponudi, jel da? Apsolutno, isto u ponudi, apsolutno hit destinacija ove godine, vratila se posle par godina. Vidimo se dosta ljudi odlučuje, da. Jeste, dosta ljudi se odlučuje, zato što je negde najbolji, da kažem, odnos cene i kvaliteta. Cene se kreću od 389 eura, na primjer za hotel sa 4 zvezde, sa all inclusive uslugom, animacijom za decu, smeštaj, transfer takođe i vodič i predstavnik na destinaciji. Aranžmani se uopšte rade na 6, 9, 10 i 13 noćenja. Letovi vikli, kako bi mi rekli, to je nedeljni letovi, utorkom su u pitanju, a ponedeljkom i četvrtkom na 9 i na 10 noćenja. I ono što bi zanima, evo sad kad govorimo o letovima, naravno da opcija to je najbrže da stignemo, ali postoje ljudi koji se ipak odlučuju i za autobus. Apsolutno, postoje takvi putnici, svakako smo i za njih pripremili najbolje neke, da kažem, cene. Od destinacija bih izdvojio Tasos, Krf, Lefkadu i Eviju. To su destinacije koje radimo, da kažem, nešto bliže destinacije za putnike koji prosto i ne obraćaju pažnju na neki vid smeštaja ili takođe biraju hotele sa 3-4 zvezde, a putuju i dalje autobuskim prevozom. Cene se kreću od 99 eura, naravno za smeštaj u studijima sa mini čajnom kuhinjom i svim potrebnim elementima za dve osobe, plus samo prevoz za Tasos, na primjer, 40 eura, povratna karta za Lefkadu 60 i tako dalje. Na licu mesta samo postoji doplata za povratnu trajekt kartu, naravno za Tasos i za Krf i za Eviju, 10 ili 20 eura. Je, znaš šta, sad puno informacija, sad ja bih se svašta pitala, ali nažalost nemam vremena, i onda mislim da je uvek najbolje, ja sam bar još uvek taj tip, možda sam devojka prošlog veka, ali ja volim da odem u turističku agenciju i da se sretnem sa ljudima i da lično i da mi oni preporuče, da oni prepoznaju koji je moj senzibilitet i da tako se odlučim za neku novu destinaciju. To je možda i najbolje. To možemo, ali da, gde su vam poslovnice? Apsolutno, tri lokacije u Beogradu, Kneza Miloša 15 do 17. Naselje Belvil, Đorđa Stanovića 9B, naselje Belvil, kao što sam rekao, i Rajićeva shopping centar, ta poslovnica izdvojio bih radi od 9 ujutru do 22 sata, 7 dana u nedelji, kao i tržni centar, i tržni centar Bazar u Novom Sadu, prvi sprat, tako da nas mogu posjetiti. Miloše, puno ti hvala, drago mi što sam te upoznala i divno je kad pričamo o putovanjima. Christian Tour je tu i zaista ima sve reference koje su potrebne, to ste imali priliku da čujete, da to bude još jedna agencija od poverenja. Hvala ti i vidimo se, pretpostavljam, tu tokom sezone. Pravimo kratku pauzu, a onda se vraćamo u studiju. Zapravo, vrlo brzo sledi najvažnije vesti. Alba Jovanović je sa vama ovoga jutra.